pamte se oni dobri, ali nažalost pamte se i oni loši trenuci i posao koji radimo je dosta težak, dosta ozbiljan. Ja kao ne plašim se, međutim, nije da se ne plaši, to je ipak ozbiljna operacija. Kardiohiruške liste su posebno zahtevne zato što se na našim listama umire. Pacijenti koji ne dobiju operaciju na vreme često umiru jer jednostavno srce ima neki svoj kapacitet, ima, ajde da kažemo, neki rok trajanja. 2 dana proveli smo na klinici za kardiohirurgiju u Nišu. Upoznali smo posvećene lekare, predano osoblje, ali i ljude kojima su trenuci na klinici često najpresudniji. Kad vam kažu da treba to da se radi, uopšte nije prijatan osjećaj. Izvinjavam se. Znači, s tim, prvo se s tim čovek, bar ja. Nekako sam se pomirila s tim. Zato što vremena za čekanje često nema, uzdigla se ideja da svako dobije šansu da bude operisan na vreme i da liste čekanja budu smanjene. I zato su lekari na kardiohirurgiji u Nišu odlučili da rade i vikendom bez nadoknade. Činjenica je da nekome možda te liste čekanja i ne izgledaju prevelike. Ali treba se samo staviti u kožu pacijenta i razmisliti kako bi bilo da sam sad ja na nekoj listi čekanja, pa makar ona bila i 5 meseci i 4 meseca, držati nekog u neizvesnosti čekajući izlečenje. Ja ne znam drugi način kako da smanjimo liste čekanja, osim ako više radimo. Ako neko zna bolji način, neka kaže. Ovo je priča o njima. Ljudima koji su odlučili da u narednom periodu ne pitaju koliko će da rade, već koliko je ljudi dočekalo operaciju. O ljudima kojima je svaki minut čekanja strepnja, ali i o težini posla, kako kažu kraljice medicine, kardiohirurgije. Tog jutra stigli smo na kliniku oko 9 časova. Direktor dr. Milić je sa kolegama uveliko bio u operacionoj sali. Gledali smo sa strane još 6 sati, dok ga nismo pozdravili na hodniku. Dobar dan. Dobar dan. Baš je bila zahtevna operacija. Gospođa nam je, popularno rečeno, 2 puta umrla pre operacije. Kad smo stavili na sto, doživjela je fibrilaciju i prestanak rada srca, kako mi kažemo, kardijaka reza. Tako da je bilo stvarno jako, jako, jako teško. Znači, 2 puta smo reanimirali pre uopšte otvaranje grudnog koša i sada smo joj uradili 4 bajpasa. Takve operacije nisu retke na ovom mestu. Hitni slučajevi budu primljeni odmah, ali šta se dešava sa onima koji su i dalje neki broj u kompjuteru i čekaju? Liste čekanja se jako često menjaju, zato što imamo veliki broj pacijenata koji dolaze na naš kardiohiruški konzilijum i samim tim prilikom pregleda konzilijarnog odlučuje se da li je on za operaciju ili nije i onda se stavlja na listu čekanja. Svaki operisan pacijent se na dnevnom nivou skide sa liste čekanja, ali je veliki broj koji se prijavljuju. Glavna sestra odeljenja Stanislava Popčević obišla je pacijentkinju Dušicu Pešić. Pričao je direktor, juče ste slušali. Da. Laktovi uz gore će biti hladno, da vas ne lažu. Biće hladno, ali morate da istršite. Laktovi uz, slušajte, dišite. Što više slušate, brže ćete dole kod nas i brže ćete kući. Jeste to posle operacije? Tako je. Okej. Dušica nam je objasnila da ima mnogo razloga zbog kojih iščekuje operaciju srca, ali i da je srećna što na nju nije dugo čekala. Problem je posle infarkta, znači mora da mi se radi bajpas.
I pregledima je ustanovljeno da su mi te karotide isto mora da se i one operišu jer se to sve, ja mislim, od, pošto sam dijabetičar na insulinu, i masnoće i dijabetis i stresovi, nervoze, znate već i sami sve to utiče. Ja se nadam da će to uspešno da bude, jer verujem, stvarno verujem u ovaj naš niški kardiohiruški tim. Kako ste onda primili ideju, inicijativu da rade i vikendom? Ja sam oduševljena i stvarno mislim da bi to bilo dobro. Prvo i za te kardiohirurge koji imaju posla stvarno i ta napetost i sve to i kod pacijenata i kod njih. Mislim da bi to bilo dobro. Anesteziolozi, kardiohirurzi, ali i svi drugi zaposleni bili su jednoglasni u odluci da dodatnim radom pomognu. Na klinici za kardiohirurgiju radimo od njenog osnivanja 2010. godine sa izuzetkom perioda kada sam bio u Beogradu na specijalizaciji tokom nekih 5 godina od 2012. do 2017. godine. Uspeh u našem radu je naravno kada pacijentu koji ima ozbiljan zdravstveni problem pomognete, kada mu obezbedite da nakon toga živi normalan život narednih 30 ili 40 godina, kada mu omogućite da i dalje provodi vreme sa svojom porodicom kao što to čine zdravi ljudi. U suštini, priprema za kardiohirušku operaciju traje bar 20 dana. Znači, ako bi 3 meseca radili vikendom, mi bismo skinuli tu listu čekanja sigurno. Hoće li to uticati na kvalitet vašeg privatnog života? Pa, u suštini, hoće, ali ako pogledate da vi od 90 dana, 5 dana žrtvujete da biste takav rezultat dobili, onda bih žrtvovao i 10 samo da spasimo bar jedan život. Smatra se da je najzaslužniji za predlog upravo dr. Milan Lazarević, pomoćnik direktora, transfuziolog i hematolog. Njegova supruga Zorica takođe je zaposlena na klinici, ali pre nego što saznate da li porodica trpi zbog ove i sličnih odluka, pokušat ćemo da pojasnimo svu lepotu, ali i sve teškoće medicinskog poziva. Uvek postoji fizički danak vremenu provedenom u operacionoj sali i uvek je potrebna određena količina vremena da bi se odmorili, ali nekako posle desetak i više godina na hirurgiji to vreme se drastično smanji. Hirurzi su na neki način trenirani, to mi otprilike da ružno nekako ne zvuči ili ne znam ja ovako na neki loš način. Hirurzi su zaista kao specijalci, pogotovo kardiohirurzi, jer oni su u dobroj fizičkoj spremi. Jedna operacija prosečno traje 6-7 sati, vrlo često imamo po dve operacije, tako da su nekako u kondiciji. Prva stvar koja se oseti posle dugog stajanja, to je prosto da kad čovjek hoće da krene, da se pokrene, prosto noge ponekad nisu svoje, ali se to vrlo brzo dođe na svoje mesto. Koliko je odmor kardiohirurgu važan i koliko možete da se odmorite ovde? Više vremena ponekad provodimo na klinici nego kući, tako da smo vrlo, vrlo nekako familijarizovani i sa ovim prostorom i sa ovim ljudima i to nam nekako dođe druga porodica. Na posao se dolazi oko 7 ujutru, za svaki dan postoji operativni program, to je obično dve operacije na otvorenom srcu tokom dana i kući se ide tek kada se operativni program završi. Nekad je to u 4, 5, 6 popodne, nekad to bude u 11, 12 uveče, nekad to bude tek sutra ujutru, tako da radnog vremena nema. To je nešto na što je svaki hirurg navikao. Mi to znamo ujutru kada krenemo na posao, naše porodice to znaju kada krenemo ujutru na posao. Ubedljiv je direktor Milić kada kaže da malo toga staje van operacione sale i da je jednom doktor, uvek doktor. Ubedljiv je i kada kaže da se pamte srećni završeci, ali ponekad teško zaboravljaju loši ishodi.
ljudi kažu da vreme čini svoje i onda da negde se naviknete na neke stvari, to je gotovo nemoguće. Ono što je najemotivnije i uvek ono najteže nama pada, to su smrtni ishodi. Nažalost, kažemo, kardiohirurgija je jako teška, jako komplikovana grana medicine i negde smrtni ishodi su sastavni deo našeg posla. Doživljavate li to kao ne smem da pogrešim i kako se nosite sa ozbiljnošću zadatka? Na neki način ima istine u tome što ste rekli. Greške su moguće, ali je cilj da se te greške svedu na minimum, cilj je da se ranije prepoznaju greške i da se na adekvatan način isprave. Pa ja, na primjer, dosta volim da se šalim sa pacijentima, volim pre operacije da odem s njima, da ih upustim, da čujem od njih neku životnu priču, da čujemo odakle dolaze, da jednostavno i da mi ispričam scenariju koji ih očekuje tokom boravka na našoj klinici. Baš tako je bilo i kada su se na operacionom stolu našli jedan Dušan i njegova sestra koja mu je dala bubreg. Si dobar. Dobro. Si dobro osjećaš. Drago mi je što si došao. Hvala. Da vidiš mesto gde je počeo tvoj novi život pun komfora. Sećam se reči kad sam došao na klinicu, doktor Golubović je došao pre operacije i rekao da bit ćeš ti normalan dečko, živit ćeš normalno, radit ćeš, igrat ćeš košarku i proći ćeš ovde i samo ćeš se prekrstiti pored ove zgrade i bit ćeš sve okej. I ono što je bilo fascinantno, već prvog dana smo videli da će to da bude fantastičan rezultat. A imali smo mladog momka koji je tako jedan lep momak, jedan dobar momak, koji je dva puta dnevno dolazio na dijalizu na kliniku za nefrologiju i čija je bolest toliko njega ograničavala u neke svoje životne aktivnosti. Živim normalno kao i svi ostali ljudi i veoma sam zahvalan i sestri i celokupnoj ekipi sa kardiohirurgije i nefrologije. Baš na ovoj klinici, za koju direktor kaže da je od strateškog značaja za jug Srbije, od početka rada pregledano je desetine hiljada ljudi, a operisano više od 3000. Samo tokom prošle godine urađeno je više od 300 operacija, a umrla su dva pacijenta. Mi bogovi nismo, niti možemo to da sprečimo, te će stvari da se dešavaju, ali ono što je naša obaveza je da sve te rizike kroz koje naši pacijenti prolaze, svedemo na apsolutni minimum. Imali smo podršku u nekoj meri od državnih organa, ne u onoj u kojoj smo trebali da imamo podršku, ja stalno kažem, mi jesmo institucija od strateškog značaja, rekao sam zašto, i ako imate jednostavno taj značaj, neophodno je da na taj način budemo i sagledani. Imamo jednu EKG mašinu koju nam je kupila komanda Američke vojske za Evropu, da nemamo tu EKG mašinu mi ne bi radili. To je po meni jedan veliki apsurd. Donacije su doprinele i da se ovde nađu neke od najsavremenijih laboratorija, kao i oprema koja omogućava lečenje velikog broja pacijenata. A liste čekanja i dalje su tu i bit će ih, samo je važno skratiti ih. Pa se pitamo kako odmaraju i koliko podrške imaju oni koji su odlučili da sopstveno vreme na neki način žrtvuju. Jedino na odmorima, iskreno rečeno. Posle radnog vremena imate vi neke svoje obaveze i tako dalje. On je lekar, pa tako da neopozivo, uglavnom uvek ima neko ko ga pita za neku uslugu ili je neki pacijent problematičan i tako dalje. Nikad ne možete da isključite taj deo života kad ste zdravstveni radnik. Suština života je zapravo porodica. I sve ono što radimo i sve ono za što se trudimo i te pacijente koje zbrinjavamo, svi oni imaju svoje porodice. I na kraju i kad nam je najlepše, a i kad nam je najteže, jedina prava stvar i ono što ostaje jeste i porodica i ništa više praktično. Tako da naši trenuci odmora su zapravo ovi u porodičnom okruženju, u porodičnom ambijentu,
sa decom, sa roditeljima, sa ljubimcima i tako da je to nešto što nam daje posebnu snagu i dodatni elan da nastavimo dalje. Stvarno su ekipa za primjer. Mogu da ih pohvalim svuda. Zato ne zaboravite ove ljude i njihovu spremnost da ustupe nešto svoje kako bi nekom našem bilo bolje.